Znamo dakle da putem sajta www.bgpjc.rs možete kontaktirati poljoprivrednike od kojih možete da naručite hranu. Sve ovo služi da bismo sačuvali srpsko selo. A evo još jedne akcije za pomoć malim srpskim proizvođačima hrane. Ovu akciju pokrenula je Maja Petrović, poznata food blogerka, Vitki Gurman, tako je možete naći na društvenoj mreži Instagram, i ona je ovog jutra putem video poziva sa nama. Majo, hvala što si sa nama. Dobar ti dan i čestitam ti Uskrs. Hvala, srećan i tebi Uskrs i svima koji gledaju. Hvala. Da li bi nam ispričala nešto više o ovoj akciji, na koji način pomažete malim srpskim proizvođačima hrane? Znamo da neki nemaju dobre društvene mreže, a čak ima onih koji ih nemaju uopšte. Dakle, kako im pomažete i ko se sve okupio oko ove ideje? Ovako, cela priča je počela kada sam ja u grupi Mali proizvođači hrane u Srbiji želela nešto da naručim i prosto imala manjak informacija o proizvođačima od kojih sam htela da naručim. Osnivač te grupe je... Jel me čujete? Da, čujemo, Maja, odlično, slobodna priča. Izvini, meni je malo čudno. Grupu Mali proizvođači hrane u Srbiji je osnovala Ana Nešić. I kada sam primetila u čemu je zapravo problem i da je neophodno da zbog zatvorenih pijaca i svih problema koje oni sada imaju da to rešimo što je hitnije moguće, kontaktirala sam Anu. Ona je takođe blogerka, nas dve znamo jedna za drugu, ali se nismo nikad uživo videle. Što je takođe interesantno, eto, još jedna prednost interneta, da možemo ne samo da naručimo proizvode, već i da napravimo neke kvalitetne saradnje. Dakle, kontaktirala sam Anu i predložila sam i da zajedno, tako što će ona komunicirati sa proizvođačima, dok bi ja komunicirala sa konsultantima, odnosno ljudima iz internet zajednice Srbije koji žele da pomognu, da eto, na taj način probamo da ih povežemo. I kako to onda funkcioniše? Prvo sam objavila tekst na blogu koji je bio poziv konsultantima, gde može da se, znači, nađe iskusan bloger kao i ljudi koji rade u agencijama i već imaju svoje klijente kojima vode društvene mreže. Dakle, oni su se sami prijavljivali i u roku od nekoliko dana samo javilo se oko 46 njih. Pošto su neki se izjasnili da mogu da pomognu i više proizvođača, u ovom trenutku možemo da pomognemo preko 100 njih. Sjajno. E sada, sa strane proizvođača sve ide sporije, zato što su to ljudi koji inače ne koriste internet preterano. U momentu kada je Ana u grupi obaveštavala i preko maila, naravno da su svi bili prezauzeti što radovima i isporukama, tako da smo još našli neke nove metode i načine da ih obavestimo u akciji, i u ovom trenutku smo uspeli da spojimo 45 proizvođača sa konsultantima i počeli su s radom. Ja sam konkretno uzela dva, tako da nije samo da koordiniram ovu stranu sa konsultantima, već sam i ja sebi uzela dva proizvođača kojima sređujem društvene mreže. I mislim da će to biti sjajna stvar, zato što uvek, i ti proizvođači nisu bili orijentisani na online prodaju. Muka ih je naterala da momentalno pokušaju nešto novo. A mnogi od njih ne znaju ništa o internet alatima i zato i jeste vi tu da im u tome zapravo pomognete. Ovo je i svojevrsna edukacija za njih. U principu, apsolutno da, zato što sem što treba da im se startuje društvene mreže, pogotovo tu mislim na Instagram i Facebook page, treba da usledi određene konsultacije da bi bili sposobni da to rade i sami kasnije. Ne sad na nekom profesionalnom nivou, ali dovoljnom nivou da ljude obaveste ko su, čime se bave, kako izgleda njihovo gazdinstvo, kakva je neka njihova misija koju imaju u ovom trenutku, kakvi su njihovi planovi. Mislim, sve to utiče na uspostavljanje poverenja i među kupcima koji se tek sada
primorani također zatvaranjem pijaca i celom ovom situacijom. Dakle, oni su primorani da odjednom sve stvari koje su kupovali na pijacama naručuju ovaj online. Sjajno, Majo. Da, čak i po prvi put. Majo, super je to što radite i svaka čast na tome, sjajno, mnogo ti hvala. Ja ću samo reći evo sada gledalcima da mogu da te zaprate na Instagramu Vitki Gurman. Moram da kažem da su tvoji recepti uvek fenomenalni. Ja pratim sve i ovih dana si objavljivala zaista sjajne recepte. I uvek je sve zdravo, uvek je izbalansirano, nutritivne vrednosti su tu. Maja kad pravi slatkiš, znajte, nećete se ugojiti. Hvala ti, Andrijana, puno i put pozdrav tvojim gledalcima. Ja se zaista nadam da ćemo uspjeti da pomognemo bar 70 do 100 proizvođača i to je ozbiljna cifra, tako da puno ti hvala na prilici da pričamo o ovome.